Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip i danas ćemo igrati Clash of Clans. Izvinjavam se. Kao što vidite, ovo je moja baza. Ovo su moji nođici. Trenutno imam da vidimo moj profil. Sada je to, nego... ja sam u klanu Srbija za uvek. Ovdje imam general Mile, pozdrav. Veliki pozdrav za njega, dobro je druga, nešto da se ne poznamo baš toliko, ali je jako dobro drug u Clash of Clansu. Tu su i Vasa i Luka, ne, Luka Gavrilović, ja mislim. Da, Luka Gavrilović. Evo, on mi je pomogao da... Saznam kako da snimam za YouTube. S kojim aplikacijom. I ovo je moj prvi video, tako da nadam se da će biti uspešan. I tada sam njega da ubacim u video, zato što imam nešto ubaci u mene. Tako da imamo kolekt ovo. Kolekt ovo. Da vidimo, Town Hall mi je level 4. Onda ovdje imam kao ovako atakere neke, mogu da tražim koga ću da napadnem. Onda ovdje imam decoration, shop, odbrana, defense, decoration, ovih tu. Znači decoration koji kupite, evo naprimjer ovako, možete i da prodate ovako. Rat mi počinje za 4 sata, ovo je moja baza, imam 2 gige, ovako mi je uređena baza, ovo je sve stavljeno ovako da bi, ovo je sve stavljeno ovako da bi mogu da zaštitim ovo. Posjetite General Mile mi poslao, posjetite kanal Nikole Jandrić, Clash of Clans epizoda 1, srpski gameplay. Samo ovo što je prekrijeno zvezdicama, to nije ružna reža, nego neke reči ne pokaže. Evo Vasa. I koliko ja znam, koliko sam pročito, i Vasa isto snima. Za YouTube. Da vidimo armiju. Znači imam 2 gige, imam 60 goblina, level 2, imam jedan balon koji sam napravio. Sad ćemo malo da ga zeznemo. Ajde, pokazat ću vam njegovu bazu za rat. Ja sam njemu donirao 5 goblina. Evo, ovo je njegova uređena baza. Ajde mu ocenimo bazu jer je on meni ocenio moju, ja sam dobio osmicu. Mislim da bi mogao ove ovdje kao level 1 i to da upređuje da bude isto na level 2. Ili da se odluči da bude level 3 zajedno sve. Ili level 4 ko meni. Ali da mu sve bude isto, ne ovako sad jedno drveno, jedno kameno, jedno ono baš od kamena, nego da bude ono baš. Kamp, ovo je kao za ove ratnike, mislim da mu je to isto dobro. Sviđa mi se kako je napravio bazu. Pa, tako da dajem mu 9,5 zbog ovih kao zaštita ove, kako se da zove. Ajmo da vidimo ko nam je enemy. Kao da, samo da znate, rat me za 4 sata snimat ću naravno. Ja napadam ovu bazu, trojku. Znači, ja sam se dogovorio da ja napadam 6. Koliko ja znam, 6, 3, 10 i 5, da. Znači, 3 sam vam pokazao. Peticu napadam. Ja samo će mi trebati dosta ratnika za to. Onda,
dok ja budem ratova namestit ću da mi se prave ratnici. Onda ovu bazu napadam. Napadam ovu šesticu i desetku posljednju. Tako da rat je za 4 sata, to vi znate, vidite, preparation day. Danas je priprema. I ovo je neka jadna baza. I tako. Da vidimo što je napisao. General Mihle. Prijavio. Kanal. Koji bre? Evo ga, taj Luka Gavrilović. Ja vidimo njegovu bazu. Ako želite da se pridružite u bazi, onda vam to bude... Kao, ako baš zaslužite, onda možete da postanete ko. Sad ćemo da vidimo. Klan. Jeben. Izvinite, nisam rekao. Da vidimo klan. Znači, Davi, Toma, General Nikola, General Nikola. Što se to ponavlja dva puta? Ne, pojma, Boga pitaj. General Nikola, jedan je ko-lider, a drugi je lider. Sven i Kristina, to nemam pojma ko su, Vasu. To je onaj što sam vam pokazao, evo mene. General Mile je na 8. mjestu. Veliki pozdrav još jednom za njega, veliki pozdrav za Vasu i Luku Gavrilovića. Ajmo, kao što sam vam rekao, da napademo. Gigant mi se upraviđuje na level 2. Imam balona koji mi treba jedan dan da se upraviđuje. Archer sam upraviđuo, Barbarian i Goblina. Tako da vreme za rat jedno. Kako ću ovo izvesti? Moram da... Ovo ne. Ne mogu tu da napadnem. Vredi pokušati ovo. Tako da... Prvo ćemo postaviti klan ovdje. Da, zato što ovi iz klana... Kako se zove, ovi iz klana koji izađu... Ti budu... Kako se zove, oni... Oni oduzimaju ove kao topove i to, kako se zove, ovaj bacač ovih kuga. Njih prvo otkriju, ubiju. E da, nisam bacio balon. Evo ovdje balon na ove hačere. Hačer tower. Vi sad će krenuti na balon. Vidim, oće. Ovo smo ih razbili. Ajmo. Imam puno vremena, zašto se rad završao za 2 minuta. Mislim, ne je rad, nego borba. Kao što vidite, ako izgubim, izgubit ću 20 trofeja, ako pobedim dobijem 15. Dobio sam 100%, dobio sam 15 trofeja. Dobio sam još boost bonus, 100%. I ovdje sam popunio 3 zvezde. Tako da vidimo se kad počne rat, doviđenja, hvala što ste pogledali klip, uživali, tako da vidimo se posle, čao!